Uuuu! Traži pravog onog... Ona traže pravog muškarca. Ali ovo ide na nacionalnu televiziju. Ne, de singirice da se ugasi. A što sad ne kažeš da se ugasi televizija i da se sklone sa televizije, jeli? Desimači, kako ste mi dobri Boban. Ha, kao što je ponasao klipa, danas radimo reakciju na Elita, najnoviji reality koji će sigurno sve danas oduva. Jedva čekam na im kako će ovo da izgleda sve ovo. Oduševljuje me kako Pink televizija radi i Mitri ubijaju, tako da ovo će sigurno da oduva sve. Hajde da mi pogledam ovo i reakciju, neću raditi sam. Tako da, danas je sa mnom moj kolega, kolega Deste. Kolega... Pogledaj bolje iza kante! Kolega... Gde ste kolega? Evo ovde! O, dobro dan, dobro dan, dobro dan! Kako ste sve dobri? Ja! Bravo, bravo! Ja sam ja stilo, ovo! Dobrodošli svi u najnoviji klip meni Bobija, dugo očekivano, naravno najviše tražite s Bobijem, tako da idemo mi ovo da se bacimo na ovu Elitu, da imamo što ti imaju oni nama da kažu. Zapratite nas, Instagramu, lupite subscribe i like novi klip i podržite nas, hvala. Share, like, subscribe! Pišite u komentarima novi ideja za meni Bobija, čitamo sve. Ja sam sami. Prvo pa muško, prvo pa muško, što bi se rekao. Nije muško, prvo pa to, prvo pa... Prvo, prvo! Samo je prvo! Ja sam Stani Čuroš, imam 22 godine. Tom godina ko mi ima? 2000 godište, bravo. Po zanimanju sam medicinski tehničar, treba mi neko da me malo oladi. Kako bi ga? Pozdrav joj, sledeći klip! Prikucu u glavu! Ne, ovo je bravo Uroše, bravo, velika podrška da te ubija. Uroš! Uroš! Urke! Urke! Baš je dobra! Baš je dobra! Devoj, dečak, devojčak! Se razumemo odmah, mi protiv geo nema ništa bro. Ništa, ništa. Znači, pride and fire. Sharke, možeš da me uslikaš sa novi PS5? Odlično, sve bolje do bolje slike. Vrh. Kao što vidite ljudi, ponovo je partner novog videa Keydrop. Keydrop je kao što znate sajt za otvaranje kutije u CSGO. Imate sjajne kutije, imate preko 100 i nešto kutija da otvarate, možete da dobijete sjajne stvari. Kada iskoristite moj kod Sharke, dobijate 50 centi bonusa plus 10% bonusa na depozit. Tako da idite iskoristite i javite mi se u DM ako ste otvorili neki vredan skin. Ja sam brakav, jednostavno zračim, privlačim. Zrači, privlači, odlično. Moji roditelji jako to teško prihvataju. Čak žali da me se odreknu. Što? Što, brate, ja... Sam je baš žao. Nije žao, nego... Šale se, šale se, roditelji. On se verovatno ovo za kameru šali, nije on stvarno... Da, mora malo medijski da bude onako... Ažurno. Zašto da se postide? Ja da ga ovakvog imam, ponosan bi bio. Gle, kakav muško... Ko malo vode na dlanovi bi, da, čuo bi ga, bravo. Pepeo sam godinama torturu od mog tati, od moje mami, od cele moje familije. I cele fa... kuku... I generalno od građana moje zemlje. Trpeo sam torturu od tate. Mrš jebni ti mamu u p***u smrdljivu retardiranu. Ovo mi je najgore. Nemojte da spominjete mamu i tatu. Nemojte to da radite. Nije tata ti u pravu. Bravo tata! Bravo, da, tata! Tata je bravo! Svi u chatu W za tatu. On je ekstra! I tata mu kaže, e bre čovječe, pa ti si bre, znaš kao, ljut sam na tebe. I tata mi je maltretirao ovo ono. Tortura. Ču ti jebe mi. Zato tražim te starije muškarice. Ja, kad bi slikao to video koje je tvoj tata, ne znam, ja bi te... Kako drži? Ne znam šta bi rekao. A kako sofisticirano on drži ovo. Ovako. Generalno, svaka priča gej muškarice, mene je tata maltretirao. Mene je tata... Tata mi je u trećem razredu lupio šamar.
To je mene navjelo da budem, to ja sam volim muškarce da se... Pa mene, hvala Bogu, pa je tuko više, pa viš da nisam ispao ovakav. Tata, što me nisi još leše, da budem još bolji? Tata, tuci! Tata, tuci! Osoba sam koja je spremna da ide do kraja, da gazi preko čega god treba da se zgazi. Dobro si ti zgazio do sada, to sam vidio. E, ovo sam čekao da čujem. On je spreman da gazi preko preko svega što treba da se gazi. Mrš u pičku materinu ti. Nemoj to, kolega, mu pričate. Teri su tri pičke materine. Nadam se da u eliti ću naći princa sa konjem. Hoću da krenem u lov na muškarcu u eliti. Hoću da se provedem za sve pare. Pa dobro. Jadni muškarci. Pa dobro, pa šta? Pa ne ekstra, ekstra, pa dobro, ekstra bre, super. Pa dobro, pa šta, pa dobro. Nije me plan ničeg, tako ako mi se neko svidi, može i trojka i četvorka. Ali ovo ide na nacionalnu televiziju. Ne, desingerica da se ugasi. Ne, desingerica ja mislim, da ti, ja mislim da je desingerica i Lule Pljugica, oni trebaju da se ugasi. Znate šta kolega, oni su malo, znaš, preterali su ga. Treba ovakvim ljudima malo dati medijskog prostora. Ne bih ja, ne! Malo da se na, ništa, to su malo da se na. Ja mislim da desingerica i Pljugica... Sada povode, ma da, idemo. Mogu da kažem? Da. A što sad ne kažeš da se ugasi televizija i da se sklone sa televizije, jeli? Alo, informer, pola voditeljko, što sad ne uđeš u emisiju da joj kažeš njemu, ovo bi ja zabranila, ja bi ovo zabranila, ovo ja ne bi, puj je, ti mater. Ja mislim da je lepi ničak i, ali kad bude mene i to postaće. On je dobio lovicu, za ovo su mu obećali neku lovicu i sad je fora. Samo nađeš, znaš onog poremećenog lika i kažeš mu je daću mu ti pare, samo budi najgori. Nismo mi glupi, znamo mi da on ovo... Čak i kad je neko debil, sam se da neće ga isprzivaju ljudi, ali on ođe nacionalnu televiziju na ping. Pogledajte mu osmeh sada, molim vas, i nemojte da se iznervirate. 3, 2, 1, sad. Žene, zaboravite na vaše moške. Jeste, beži, ajde. Ja dođem, kad mene ugledaju, kako gorim i izgledam, ima sve da oduvam brakovi. Ti si i to ozbiljno, druže. Ozbiljno si reciran. Ozbiljna dijagnoza, buraš šifru u glavi. Ali desingerica je problem. Desingerica. Samo njega ugasite, molim vas. Ćao, ja sam Teodora Delić, dolazim iz Gornjeg Milanovca. Milanovca! Kako je to, to važno, brate? Ovo Joker. Ovo Jokerka. Bavim se influencingom. Što ste? A ti znaš da mi spadamo u kategoriju, to je najtužnije. Mi smo influencer isto. Mama, tata. Mi smo drugačiji influenceri. Nisam jo. Jako volim gen. What the fuck? Dobro, ova slika ima neku kondensijalnost. Da. Ali vidiš? Dva tigra. Pa dva tigra, kakav... Jel ono stalo? Tri tigra, tri tigrića. Zapratite nas, niste namo. Lupite subscribe na kanal i lupite like na klip. Pišite u komentarima šta novo da snijemo. Tri tigra, tu su tri tigrića. Oni imaju, a mi... A, u Zadruzi je sada lepi mića. Opa, yes sir. Koliko će kurčeva da popuši ona? Ja bih rekao ono 7 komada. Ja ovo nisam... Ja sam rekao 7. Ja, ne, ja mislim da će ova devojka da bude totalno sofisticirana unutra, malo da bude druženja, malo da bude zezanja, ja mislim da... Da ovo što moj kolega priča, to stvarno, to neka ide njemu na dušu. 12. Sam malo više živčanija u poslednje vreme. Od nas već priprema da će vazom da gađa nekog necu u Zadruzi. Vjerovatno. I treba, ako. Od nas imaš po glas sa telefona, ako budeš to... Udri, sestro, koga stigneš tamo. Idi ovog urošakove. Zauzete sam, ali vjerovatno da ćemo ovaj pauzirati, jer kad krene kamera, rez, ide rez i naše reze. Eto i kako ti sad to, da? Ja imam, tačno ja imam mišljenje svoje. Ajde, izvolite, ja, odmah ćete već svi sada skočite na nju, loše je da ubrzam. Ona ima dečka. Kad uđe unutra, ona stavlja rez da ne bi povredila dečka. Neće ona možda ništa loše da uradi. Da, pa da. Nego, znaš kako to kamere umeju da naprave šipi. Da, pa da se one naljudi, ja kaže daj mi ovdje rez da stavimo. Odmah je ona... Pa kad se to završi, mi ćemo da... Bravo, bravo, devojko. Bravo. Teodora Delić, bravo. Bravo ti ga, bravo. Meni moraš baš da uđeš u mozak da bi se zaljubila, tako da na prvi pogled može neko fizički da mi se svidi, ali ne volim ono nesposobne sline. Traži pravog onog muškarca. Ona traže pravog muškarca i to je... Ovo mi je za sad favorit, on i pravi mi nije. Ja mislim, žene, ugledajte se malo na... Ovu devojku. Ugledajte se malo... Ugledajte se malo na Teodoru.
Teodora je bravo, Teodora, profilno Teodora, to sve ispriča. Sebi bih poručila pred ulazak u reality, budi ono što jesi, budi hrabra kao što jesi. Bravo. I budi najlepša. Pa da, pa da, pa budi najlepša, pa da. Bravo, bravo, me, ovo za sad, mogu ti čak reći da mi uliva nadu ovaj reality. Šta bi da, a samo pogledaj, brate, ekipu na slici, gore. Aha, aha, Fantastic Five. Ja sam Miroslav Pržun, poznati kao Lepi Mića. Znaš ti što njima stoji u opisu kad se pojave negdje to? Zadrugar, to im je zanimanje. Zadrugar, majke mi života imam. Kako su oni poslije poznati? Oni su bili zadruzi i oni su poslije tako poznati. Dobro, evo na primjer jedan čovjek koji voli tako nekad da ljudima objasni neke stvari pametne, ne psuje nikad. Ugasite desingiricu i pljugicu. Ugasite desingiricu i pljugicu. Ugasite desingiricu i pljugicu. Ovo elitu ostavite, ugasite desingiricu i pljugicu. U Banja Luku ne mogu da uđu desingiricu i pljugicu. Zabranite ulaz. Zabranite ulaz onim ološima tamo, onim šta radi. Barabama, onim, onim, barabama, onim, onim. Daj bre da pustimo ljude bre pametne da uđu u Banja Luku, da imamo šta imaju da kažu. Reality ne može da funkcioniše bez mene, to je. Reality ne može da funkcioniše bez tebe, bez tebe ne može da funkcioniše. Ja mislim da, ja mislim. Znaš šta ja mislim? Da reality bez njega ne može da funkcioniše. Da, ja mislim. Što baš ja svi učesnika stalno reality? Pa zato što sam ja neko ko istinski preda sebe cijelog realityju. Ja mislim Bog ti da svrhu života, ti odeš i postiš život realityju. Zamisli mučenu njegovu ženu, bre. Pa, ima mislim, ženu? Bilo, ima, znaš kao Bog ti podari. Zašto znaš da ima Lepi Mića ženu, what fuck? Pa ima ženu, nije... Otko znaš pošto nema ženu, what fuck? Znam da ima ženu. 10 godina ti blejiš u reality, 10 godina vidješ muža samo na mjesec dana, u stvari vidješ ga po kamerama i po dana. Ovo ne znaš nešto kad kažu, nećeš pobijeti nijedne godine. Kao, ti se boriš da pobijeti, meni je to. Reality kao igra, da to teče svojim tokom. O, a reality igra ako nisi znao, to je igra. Če, mogu da ti pustim jedan klip? Ajde. Idemo na jedan fantastičan klip da imamo šta se to radi o eliti. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Tu svašta tamo ima. Da ne ulazimo previše. A vi ugasite sigiricu, a pustite elitu. To je prava jedina ispravna priča. A mi se družimo u veselju dobrom života. Ko će da bude? Aj, veseli se! Mogu da ugasim klip glavu? Nemojte, udarit ćeš mi kameru, raznit ćeš mi kameru. Ljudi, vidimo se u nekom drugom klipu ikada.